Dnevni horoskop, 22. dan januara 2024. Ovan, sretao sadržajan dan, bogat novim prilikama, prijatan uspešnim slučajnostima. Mnogima se dopadaju vaše ideje i vaš pristup poslu uopšte. Ako vam je potrebna podrška, sigurno ćete je dobiti. Neki ovnovi će moći da se dogovore o saradnji sa ljudima od kojih mnogo zavisi. Verovatno su prijatna poznanstva. Ostavljate dobar utisak na mnoge ljude i ljudi odmah primećuju vaše najbolje kvalitete. Početak romantičnih priča je moguć. Nova veza se brzo razvija i vi ste veoma srećni zbog toga. Posao. Kroz malu mentalnu gimnastiku dolazite do rešenja koji bi mogao da šokira vaše kolege. Morate biti dosta oprezni na svom putu donošenja odluka zbog vas samih kako ne biste dolazili u sukob sa kolega. Imate odlične ideje, ali nisu prilagođene sredini u kojoj se trenutno nalazite. Neko može da pokaže svoje pravo lice pa da vam okrene leđa kad vam je najpotrebniji. Zdravlje. Trebalo bi da pokušate da posjetite zubara danas. Čak i ako je ovo samo rutinski pregled, to će pomoći u sprečavanju rizika od ozbiljnih problema u budućnosti. Danas je pogodno i za svojevrsno čišćenje organizma. Zbog toga možete odbiti obilnu večeru, zamenjujući je salatom od povrća ili voća. Ljubav. Ovnovi, obratite pažnju na znakove i znakove na koje možete naići na svom putu ovog dana. Astrološki uticaji mogu postaviti usamljene ovnove u avanturističko raspoloženje i učiniti ih promiskuitetnim u seksualnim odnosima sa suprotnim polom. Vik. Nemirni dan. Biće posla više nego obično, a neće biti lako zadržati sve zadatke koji zahtevaju pažnju u glavi. Uradit ćete dobro, ali bit će potrebno truda. Moguće je da će uspjeh doći nakon nekoliko neuspješnih pokušaja. Ne odustaj pre vremena. Bolje je osloniti se samo na sebe. Saveznici su spremni da vas podrže, ali ne rade uvek ono što očekujete od njih. Moguće su manje nesuglasice. Pokušajte da im stavite tačku što je pre moguće. Na mnogo načina od vas zavisi kako će se veza dalje razvijati. Posao. Možda se neprijatna situacija iz prošlosti može ponovo podsjetiti na sebe. Naučite da čekate, ovo će vam pomoći da danas postignete svoj cilj. Vaši šefovi će odobriti vaše planove i ideje ako ih iznesete pre ručka. U prvoj polovini dana moguća su iznenađenja i zanimljive ponude. Pokušajte da iskoristite priliku. Zdravlje. Bavite se sportom ili jogom da biste održali ravnotežu. Ljubav. Ovog dana bikovi će osjetiti hitnu potrebu da vide svoju voljenu osobu ili uspostave kontakt sa njima. Mnogi bikovi će imati ideje ili pitanja koje jedva čekaju da iznesu. Moguće je da će ispasti preduzimljiviji od svojih partnera i da će početi da preduzimaju korake ka njima. Blizanci, budite oprezni sa novcem. Danas ste pomalo neozbiljni u rješavanju finansijskih pitanja, pa ćete možda potrošiti previše na sitnice ili kupiti neke nepotrebne stvari. Želim da zadovoljim svoje voljene, ali nije uvek jasno kako to učiniti. Vredi pitati direktno i svi će biti zadovoljni. Dobro se snalazite u zadacima koji su vam ranije bili teški. Stari poznanici rado pomažu i sa zadovoljstvom dele svoja iskustva. Naučite mnogo na greškama drugih, ali praktično ne pravite svoje. Posao. Ovo može dovesti do zanimljivih projekata. Zdravlje. Lako ćete se nositi sa svim svojim zadacima i ostvariti svoje planove, pod uslovom da koristite prave proizvode za negu. Budite oprezni sa deterđentima i kozmetikom, verovatne su alergijske reakcije i drugi neprijatni neželjeni efekti. Bolje vodite računa o svojoj ishrani, bilo koji dan i posta i dijeta će biti od koristi, posebno ako već dugo želite da poboljšate svoju fizičku spremnost. Ljubav. Ovaj dan će ljubavnicima blizanaca pružiti netipično emocionalno raspoloženje i može ih naterati na nekonvencionalnu reakciju na aktuelne događaje. Ponekad mogu biti preosjetljivi na takve sitnice na koje nekada i u drugim okolnostima nikada ne bi obraćali pažnju. Rak. Danas vaša pažnja može biti usmerena na kućne poslove i porodične odnose. Posao. Možda ste previše vezani za ljude koji vam ne doprinose u poslovnom smislu.
nije na odmet da se polako iz cele postojeće priče polako povučete. Neko bi mogao na tom putu da vam izađe u susret, pa se ovdje uviđa još dodatnih kontakata, ali samo ako se vi otvorite na ovom segmentu. Zdravlje. Nije najbolji dan za oporavak i opuštenje, bit ćete više umorni nego odmorni ako sebi dozvolite da besposleni sedite ispred televizora. Pokušajte da se malo više aktivirate i bavite se sportom, danas će vam to koristiti i pomoći vam da se nosite sa poteškoćama. Čuvajte se ribljih jela, danas mogu biti opasna. Ljubav. Danas svi napori rakova u vezama daju polovične rezultate, a to je u najboljem slučaju. Mnogi rakovi će se naći u ćorsokaku, gde magde da ga bacite, sve je klin. Nedvosmislene akcije su nemoguće, manevri i kompromisi su nesigurni. Nepoželjno je žuriti između opcija, igrati ulogu miritelja ili posrednika. Lav. Vaša mašta ne poznaje granice. Možete smisliti mnogo novih i zanimljivih stvari, onima oko vas neće biti dosadno. Vaša sposobnost da iznenadite druge je jasno pokazana. Dok rivali i rivali pokušavaju da analiziraju vaše postupke, vi ostvarujete svoje ciljeve i još nešto dobro. Obratite pažnju na neobične incidente i iznenađujuće slučajnosti. Oni će vam pomoći da donesete pravu odluku u dvosmislenoj situaciji ili vam reći kako da prilagodite svoje planove kako bi se brže sproveli. Posao. Ulaganje ovaj put neće doneti ništa spektakularno. Tranziti na nebu su takvi i vi tu za sada ne možete ništa. Pomoć od jedne starije ženske osobe koja je dugo u poslu kojim se bavite svakako može da vam sugeriše na pojedine poslovne akcije i bilo bi dobro da tu osobu i poslušate. Ovaj put ego zaboravite i pokušajte da budete prilagodljivi situaciji. Zdravlje. Čuvajte se prehlade, pazite na grlo. Obucite se toplo i pijte više tečnosti. Zvezde vam savjetuju da ne preuzimate sve odjednom, verovatno je da ćete se samo u ovom slučaju ne samo rešiti preteranog rada, već ćete se i osjećati odlično, posebno ako se ranije niste osjećali sjajno. Ljubav. Uprkos danu bogatom događajima, možda ćete se osjećati usamljeno. Zvezde vam poručuju da ne treba da patite od ovih briga, samo pozovite voljenu osobu. Samci lavovi nisu protiv duže komunikacije sa suprotnim polom. Devica, dan će biti povoljan za komunikaciju. Lako ćete se slagati i sa novim poznanicima i sa voljenim osobama, mnoge od njih ćete savršeno razumeti. Verovatno ćete sresti ljude koji su potpuno drugačiji od vas. Od takvih ljudi ćete naučiti mnogo zanimljivih stvari, a njihovo iskustvo će vam biti od velike koristi. Kod kuće će biti više briga nego inače. Moguće su neočekivane posete. Planovi će morati da se promene da bi se gostili. U popodnevnim satima su mogući neplanirani troškovi. Spontane kupovine će biti uspešne. Dobit ćete upravo one stvari koje ste dugo želeli. Posao. Danas ćete pokazati svoju radoznalost, vaša intuicija će se povećati. Ali neće svi predstavnici ovog znaka moći da izraze svoje misli. Neko će ispasti stidljiv i nesiguran u sebe. Ali ne treba da očajavate što vam malo nedostaje hrabrosti. Ako su planirani jednostavni zadaci, onda ih rešite u prvoj polovini dana. Zdravlje. Ovo će vam pomoći da održite dobro zdravlje. Ljubav. Okolnosti ovog dana sprečavaju device da se slažu sa voljenom osobom. U najboljem slučaju, bit će im teško da ga vide ili pronađu poznati zajednički jezik. U teškim vezama očekuje se dalji porast emocionalne napetosti koja može biti pojačana ideološkim ili seksualnim razlikama među partnerima. Vaga, odličan dan, bit će prilike da uradite ono što ste davno planirali. Više volite da ne sledite primjer drugih, već da sami smislite nešto, da sami tražite svoj put do cilja. Mnogima se sviđa vaš pristup poslu, tako da sigurno neće nedostajati saveznika i pomagača. Verovatno su neki neobični, ali veoma zanimljivi događaji i iznenađujuće slučajnosti. Pokušajte da pažljivo posmatrate šta se dešava oko vas, postoji šanse da se primeti nešto važno. Druga polovina dana je pogodna za komunikaciju sa ljudima koji su vam posebno dragi. Početak romantičnih priča je moguć. Posao.
U poslovnoj saradnji budite oprezni, ne mogu se isključiti avanturističke situacije, uključujući i veliku štetu. Ali vaša intuicija vas danas neće izneveriti. Ako vam ljudi sa kojima imate posla ne ulivaju poverenje, napravite korak unazad. Zdravlje. Čuvajte se sukoba i napetosti, to je ono što će negativno uticati na vaše raspoloženje i blagostanje. Neki problemi će biti potpuno rešivi ako budete strpljivi i ne žurite. Ne izazivajte bez i ne mešajte se u konfliktne situacije, čuvajte se alkohola, posebno popodne. Ljubav. Danas ljubitelja vage može izneveriti preterana emocionalnost, upečatljivost ili sumnjičavost. Čak i ako je njihova voljena osoba luda za njima, oni mogu osjetiti da nešto nije u redu sa njihovom srećom i da postoji skrivena zamka u situaciji. Vage koje traže nove svetle utiske ne bi trebalo da upoznaju nove ljude ovog dana. Škorpija. Danas ćete biti posebno delikatni i strpljivi, moći ćete da nađete zajednički jezik čak i sa onima sa kojima se ranije niste slagali. Biće prilike da obnovite stare veze, da se pomirite sa osobom sa kojom ste bili u svađi. Neke škorpije će ispraviti ranije napravljene greške, a raspoloženje će im se odmah popraviti. Možda postoje dobre vesti, vesti koje će vam podići raspoloženje. Dan je pogodan za male kupovine, čak i neplanirane akvizicije će biti uspešne. Nisu isključeni ni novčani računi i vredni i korisni pokloni. Posao. Danas će vas iznervirati uspjesi vaših kolega. Naravno, želite i da budete uspešni i zapaženi, kako bi drugi pričali o vašim zaslugama. Nažalost, danas nije dan za osvajanje karijernih visina. Zdravlje. Aktivni sportovi i pravilno izbalansirana ishrana će pomoći u obnavljanju vaše energetske ravnoteže. Ljubav. Škorpije ne bi trebalo da propuste ovaj dan ako mrze gužvu i žele da budu sa voljenom osobom u poznatom udobnom okruženju. Ovo je dan harmonije i skrivene senzualnosti. Nade onih škorpiona koje sanjaju da upoznaju svoju bivšu ljubav i da se slažu sa njom mogu se ostvariti. Strelac. Dan će biti naporan, ali zanimljiv. Savršen je za poslovne sastanke, lako ćete se dogovoriti sa veoma različitim ljudima i ubediti ih da ste u pravu. Verovatne su uspešne transakcije i primanja gotovine. Bolje je ne žuriti sa kupovinom, nepromišljene kupovine verovatno neće biti uspešne. Male nesuglasice sa voljenima mogu se brzo prevazići. Druga polovina dana je pogodna za razgovore o opštim poslovima i planovima. Moguće su neočekivane posete. Biće vam veoma drago da ih vidite, jer će vam u posetu doći baš oni koji ste dugo nedostajali. Posao. Nemojte se plašiti da delujete hrabro, danas su mogući potpuno neočekivani izgledi i susreti. Vijesti koje danas saznate pomoći će vam da proširite svoje vidike i donesete zanimljivu novu odluku koja će vam omogućiti da se nosite sa svim poteškoćama i problemima. Preuzmi inicijativu u prvoj polovini dana, bit će korisno. Zdravlje. Emocionalni i fizički stres može dovesti do pogoršanja vašeg blagostanja. Pokušajte da život shvatite mirnije i ne shvatajte stvari ozbiljnije nego što jesu. Ljubav. Danas su strelci sposobni da izgube integritet vizije u ljubavi, postanu fiksirani na trenutne detalje i počnu da žure između suprotnosti, ponekad imaginarnih i nategnutih. Možda će ih na to naterati reči ili postupci njihovog partnera. Nije najbolji dan za sastanak, poznanstvo ili slanje ličnog pisma. Jarac. Danas ćete mnoge stvari uraditi dobro, moći ćete da se nosite i sa teškim stvarima. Vredi slušati svoju intuiciju, zahvaljujući njenim nagoveštajima brzo ćete se snaći u nejasnoj situaciji i razumeti kako da postupite. Dan je pogodan za oživljavanje nekih neobičnih ideja. Ljudi oko vas mogu se mešati u vaše poslove češće nego inače. Ali to neće doneti ozbiljne probleme, iako će ponekad biti dosadno. Poslušat ćete neke savete, ali ćete sami doneti najvažnije odluke i verovatno se nećete pokajati. Posao. Iznenadne rasprave ovaj put neće izostati pa se dobro pripremite za 1 sat meditacije, kako bi ovu lošu energiju kanalisali na taj način da vas ne remeti u radu. Na pomolu su i nova rešenja svakako, ali se pazite da ne donesete pogrešnu odluku i sve ponovo počnete da gradite. Zdravlje.
Jarčevi treba da upamte da danas lako postaju žrtve okolnosti i još lakše postaju taoci svojih negativnih emocija i navika. Ne želeći to i ne primećujući, rizikuju da se nađu u očima svojih najmilijih kao despoti, ljubomorni ljudi i svakodnevna čudovišta. Bolje je otkazati važan datum. Ljubav. U odnosima jarca mogu nastati poteškoće. Ako su uzrok emocionalnog stresa vaša neispunjena obećanja, pokušajte da ne odugovlačite i brzo ostvarite želju svoje druge polovine. Slobodni jarčevi, ne žurite da promijenite svoj život. Vodolija. Nemojte voditi važne razgovore na početku dana. Postizanje međusobnog razumevanja sa drugima bit će teže nego obično. Verovatno će doći do nesuglasica oko sitnica. Osim toga, stari problemi se mogu vratiti da vas progone, a da biste ih rešili, morat ćete sve ostalo da ostavite po strani. Druga polovina dana bit će uspešna. Brzo ćete razumeti kako da se nosite sa teškim zadacima i završite ono što ste započeli ranije. U porodici mogu biti prijatni događaji, dobre vesti koje se tiču nekog od najbližih ljudi. Veče je pogodno za romantičan sastanak. Posao. Dan će biti uspešan ako pokažete svoje najbolje osobine karaktera. Neki problemi mogu zahtevati vašu intervenciju, tako da ne planirajte ništa komplikovano za danas. Ne treba odustati od dodatnog rada sa skraćenim radnim vremenom, imate dovoljno energije za nekoliko ljudi. Čuvajte se lepih ponuda, one mogu biti veoma sumnjive ili dovesti do neočekivanih nevolja. Zdravlje. Vodolijama se ne preporučuje da počnu da se bave sportom bez dobrog i potpunog zagrevanja, inače možete povrediti ne samo mišiće, već i zglobove. A u svakodnevnom životu, bolje je čuvati se naglih pokreta. Ljubav. Vodolija očekuje dugo očekivani i prijatan događaj. Dugo planirano putovanje omogućit će vama i vašoj voljenoj osobi da steknete nove utiske i osvežite čula. Ako ste i dalje slobodni, ponašanje obožavatelja će izazvati divno raspoloženje. Ribe. Dan počinje dobro. Jutro je pogodno za skoro svaku aktivnost. Što više ljudi oko vas, to bolje. Nikada se ne umorite od komunikacije, oduševljavate i inspirišete druge i sami uživate u tome. Nova poznanstva mogu označiti početak nekih neobičnih veza. Uveče će biti prilika da se uradi nešto prilično beskorisno, ali prijatno. Sada si to možete priuštiti. Pozitivnih emocija neće nedostajati. Dobre vesti iz daleka su moguće. Stari poznanici mogu da daju ponude koje nećete želiti da odbijete. Posao. Dobar dan, posebno ako želite da ostvarite nešto što ste dugo planirali. Neke okolnosti će vam otvoriti nove perspektive i horizonte, tako da ne ulazite samo u svoj posao, danas će se oko vas dogoditi mnogo zanimljivih stvari. Poslušajte savete drugih ljudi, oni se mogu pokazati kao važni saveti. Vaša intuicija će postati oštrija, a lako ćete prepoznati prevaru i nepoštenje, ako ih ima. Zdravlje. Danas pokušajte da se ne fokusirate na to kako se osjećate. Rešavajte probleme kako se pojave, umjesto da ih izmišljate niotkuda. Ovo će vam uštedjeti živce i sprečiti da padnete u loše raspoloženje. Ljubav. Na današnji dan je preporučljivo da se ribe u mislima vrate na početak vaše veze i shvate šta je tačno pomoglo da ih uzrči. Ovo će vam pomoći da ojačate svoju ljubavnu zajednicu u ovoj fazi. Ako ste i dalje slobodni, iznenadno zaljubljivanje će vam pružiti živopisna iskustva.